Poštovani gledaoci televizije Šabac, pozdravljamo vas na početku još jednog druženja uz još jednu specijalnu emisiju posvećenu, reći ćemo, našem gradu. Najavljeni ponovljeni izbori na 27 biračkih mesta za subotu 5. septembar, a u susret njima još jednu priču donosimo. Naš gost danas u studiju televizije Šabac, gospodin Zoran Bortić, lider pokreta Šabački socijalisti. Odmah da kažemo, godinama sinonim ste socijalističke partije u našem gradu. Šta se sve desilo? Evo, leti vreme, 5 godina je. I čini se da je možda i u tom periodu kada ste isključeni iz SPS-a formirali pokret Šabačkih socijalista, došlo, da ne uvredimo nikoga, ali do pada socijalista u našem gradu. Prvo, dobroveče vama i vašim gledaocima i našim gledaocima. Pa, lepo ste konstatovali u pitanju. 5 godina je prošlo od kako sam izbačen iz Socijalističke partije zajedno sa svojim saradnicima, iz tog razloga što nismo sledili politiku, tako su baroni rekli, nismo sledili njihovu politiku, ne politiku Socijalističke partije, već politiku predsednika, politiku SNS-a. Mi smo bili predstavnici Socijalističke partije i uvek smo radili za Socijalističku partiju i interesu partije i sprovodili program Socijalističke partije. Desilo se da smo bili krivi što smo pobedili 9-0 SNS 2015. godine u mesnoj zajednici Drenovac i da je gospodin Vučić izgubio izbore sa 9-0 tada po prvi put u Srbiji i sledila je kasna. Izbačeni smo, iako je zbog toga što smo radili u interesu Socijalističke partije i što smo pobedili za svoju stranku, ako smo zbog toga izbačeni, ja sam za to ponosan. Odmah smo osnovali naš pokret, Šabački socijalisti, Zoran Bortić, iz tog razloga što nismo mogli da prihvatimo u tom trenutku su oni imenovali, mene su izbacili, a postavili su čoveka iz Beograda za predsednika Socijalističke partije u Šapcu. To jednostavno ne može da pije vodu i to nije u političkoj praksi zabeleženo, ali nije dalo nikada rezultate. Kao i sada, posle 5 godina, što nije dalo rezultate. Tako da, sami rezultati govore posle ovih 5 godina, pošto sam ja bio i član i izvršnog odbora, 6 godina član izvršnog odbora Socijalističke partije Srbije, 4 godine sam bio član predsedništva Socijalističke partije Srbije, znači u 13 glavnih ljudi u Socijalističkoj partiji nego u Srbije. I mi smo tada do 2015. godine beležili jedan rast i gde je Socijalističku partiju prepoznavali, građani prepoznavali kao izvornu i partiju koja se bori za socijalnu pravdu, da svako ima pravo na život, svako ima pravo na posao, na rad i davali su nam poverenje. Umeđu vremenu se desio jedan pad od 2015. do danas, do zadnjih izbora republičkih, gde je Socijalička partija izgubila negde oko 150.000 glasova. Odnosno, procentualno, mi smo imali tada 16% nivou Srbije, sada imamo 10%. Imali smo na nivou Šapca 10%, sada ne možemo da pređemo cenzus 3%. Bili smo drugi okrug u Srbiji po rezultatima, bio sam i okružni predsednik u tom periodu, tako da, evo, to su neka merila vi danas imate, imali ste pred same izbore ste imali raspuštanje ponovo, znači, mojih kolega koji su nasledile u Socijalističkoj partiji da rade i raspušteni su pred same izbore, pred samo raspisivanje izbora raspušteni su i tu su došli ljudi da vode partiju iz Poćuta, iz Valjeva, iz Bogatića. Upravo taj komentar koji ste i rekli na početku, borimo se deklarativno za decentralizaciju, ali moć je vlasti u Beogradu i na taj način se moć preslikava i na lokalne samouprave, posebno je to cilj kada je u pitanju Šabac. Tako se ispostavilo da, znači, veoma je bitno, znači, sada je bitno da levičari socijalisti glasaju Srpsku naprednu stranku, a da ne glasaju za Socijalističku partiju koja je na listi,
koja je na izbornoj listi, koja ima svoje predstavnike, koja je ovde u lokalu. Znači, nije bitno to, već je bitno da u Beogradu se dobije jedan ministarski mandat ili se dobije, ili se uđe u vladu, jedno direktorsko mesto, to je bitno. Nije bitno da li će u lokalu i da li će socijalisti našeg grada, znači, ovde moći da iskažu svoju politiku, svoje levičarstvo, svoje programe, svoje ciljeve i da ih realizuju na neki način. Znači, neće moći politike i programi Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije su nebo i zemlja. Kada uzme čovjek da ih čita. Bili ste neposredno i deo lokalne vlasti već godinama kao član gradskog veća. Zašto se zatvaraju oči pre toliko toga urađenog u Šapcu? Uprkos i opstrukcijama i dugovima od strane države, ali neminovnost je i to se vidi prosto. Tako je. Postoji jedna zaslepljenost vlasti, republičke državne vlasti prema lokalu. Ja mislim da u svakoj savremenoj zemlji i u svetu vlast neguje neku opozicionu stranku, neguje opoziciju, daje joj priliku da se istakne, daje joj priliku da iskaže svoje stavove, ideje, pa pametna vlast i pokupi neku ideju od opozicije i ugradi je u svoj program, u svoj četvorogodišnji mandat i uradi nešto iz kritika opozicije. Zato i treba veoma jaka i dobra opozicija. Vi ste videli na nivou države da se dogodilo da se pusti cenzus na 3%. Ništa od drugih pratećih stvari zakona o izborima nije dirano, već samo se spustio cenzus. Da bi izgledalo prividno da opozicija ima priliku da na tim izborima nešto dobije, nešto uradi i da dobije bolji tretman. Međutim, nasuprot toga, opozicija ništa nije dobila, već je vlast dobila pobedu, dvotrećinsku većinu, gde sad u parlamentu se šegači. Može da se šegači, znači od parlamenta su napravili, znači obesmislili su funkciju parlamenta. Ali na tom državnom nivou još uvek SPS drži se pod nekom ručkom, da li će biti u vlasti ili ne? Ja mislim da hoće biti. Neko mora biti kriv. Kada dođe do situacije da počne da pada trend popularizacije ili kad više ne budu mogli da iskoriste pozicije moći vlasti, da se otmu izbori, da se prevare građani na ovaj i onaj način, onda neko mora biti za to kriv. Zato će biti Socijalistička partija Srbije kriva, neće biti SNS. Druga stvar, gospodin Vučić, on nije glup čovjek. On je uzeo Socijalističku partiju, imao je 2016. apsolutnu vlast, mogao preko 50% vlasti, uz opoziciju koju ima, videli ste kako je dočekao izbore 2020. da se igra, zato je uzeo Socijalističku partiju u vlast, da ne bi imao jaku opoziciju. Ako nije vreme za socijaliste i levičare sada bio u ovih 10 godina, ja ne znam, i prethodni, ali u ovih 10 godina posebno, i da se vratimo na velika vrata i na velika zvona i na nivou Srbije i na nivou mnogih gradova u Srbiji, da se vratimo na vlast, sprovodeći naš program, suprotstavljajući se. Vi vidite da je neoliberalna politika došla do maksimuma, odnosno gospodin Vučić je maksimalno primenjuje i ona nije od savremenih neoliberala, već je ona i početni vid, mi smo u tom delu, tako da svaki naš građanin preživljava veoma teško ovo stanje. Znači, mi nemamo, kao država, treba pogledamo i građani kakav posle izbora i posle nekog izbornog perioda, kada funkcioniše vlast, da li imamo mi pomaka u toj vlasti, da li ja kao građanin bolje živim u odnosu na godin dana pre, u odnosu na 10 godina pre. Pa ako živim bolje, normalno i glasat ću za nju. Ali ako ne živim bolje, ako živim gore, onda ja vršim samoubistvo, glasajući i dalje slepo za tu vlast. Znači, neki put ljudi moraju da se izdignu iznad situacije. U ovom slučaju kod nas, gde država hoće i ovu zadnju opštinu, odnosno zadnji grad u Srbiji, da na bilo koji način, znači razno raznim malverzacijama, razno raznim
otimanjem glasova, kupovinom, otvorenom kupovinom glasova, to ne stoji ni u jednom zakonu, to nema ni u jednom pravilu, želi da dođe na vlast preko kriminalaca i lopova i u Šapcu, ne birajući sredstva, to pokazuje koliko je bolesna. Bolesna ta vlast pokazuje da u jednom trenutku ta bolest će doći će kraj, naći će se doktori za nju, pa će je lečiti i doći i njoj kraj. Evo, u prilog toga, upravo što ste rekli, evo da ne kažem da se sve kaže za politiku, ali ne možemo dozvoliti situaciju da su sva sredstva dozvoljena. I evo molba za komentar svojevrsnog pritiska sad poput izjave kojom se poziva celokupna javnost u Srbiji gospodina Milenka Jovanova, potpredsednika glavnog odbora SNS-a i optužbi da se u Šapcu od strane čelnika Zelenovića i Dušana Petrovića priprema izborna krađa. Da li je to zamena teza? Žela bih prosto komentar te ostrašćenosti u politici, te mržnje koja je ugrađena prosto sada u familiju, u rođake, u komšije, što ne vodi, čini se, ničemu. Lokalni izbori, grad Šabac u pitanju, a evo, podiglo se zaista na onaj najviši državni nivo. Upravo tako. Kako ono kažu, jurimo vuka, a lisice meso jedu. E, upravo se to događa sa ovim napadom gospodina Jovanova. Mi videli ste izbore od 21. juna. Znači, uz klasične krađe izbora, znači ni na jednom biračkom mestu da je izborna komisija postupala po pravilima kako se traži da se obave izbori, nijedno biračko mesto nije trebalo da bude priznato. Svih 100 je trebalo da bude poništeno. Ja sam srećan što se neko u državi našao hrabar, pa da i ovih 27 mesta nisam očekivao, verujte mi, da će poništiti, ali neko se našao hrabar i da poništi bar tih 27 mesta, a svih 100 su trebali da budu porušeni. Znači, od osnovnih delova, da nema 50 metara od biračkog mesta, da nema pamfleta, da nema, to nije bilo. To je bilo na samim vratima, na ulazu u biračko mesto. Na mnogo biračkih mesta se to događalo. Predstavnici političkih partija, odnosno predstavnici Srpske napredne stranke, pa njih je po 100 na svakom biračkom mestu na ulazima na vrata. To nikada nije bilo. Nesapeleženo. I sad neko će njima da ukrade izbore. Kako? Pod kojim uslovima? Na koji način? Ja bih voleo. Ja sam u izborima višestranačkim od kad su počeli pa do danas i nisam naišao na način da može na taj način da se oni ukradu. Evo, krenuo sam iz mog Drenovca, bio sam i predsednik partije, bio sam i predsednik mesne zajednice i ja tada kada su, sukobljavao sam se i tada sa mojim rukovodstvom u gradu, i tada su moji predstavnici, predsednik izborne komisije bio predsednik SPO-a, na jednom biračkom mestu, na drugom biračkom mestu bio potpredsednik, bio iz Srpske radikalne stranke, na jednom bio, znači, predsednik iz SPO-a, na drugom je bio predsednik moj. Ali potpredsednici na oba mesta su bili radikali. U komisiji sam uvek stavljao jedne i druge predstavnike. Kad god sam imao nešto na nivou mesne zajednice da radim, zvao sam sve predstavnike partija. Nije to samo moje i socijalista u Drenovcu da donosimo odluke. Tada, već je predstavnik svih građana, tako i na nivou Srbije. E, tako isto i oko ovog dela izbornog. Znači, kako možete vi da ukradete izbore, nek je samo jedan predstavnik bilo koje političke opcije, druge političke opcije u odnosu na vas. Kako je moguće da izvedete vi krađu izbora? Kakva su očekivanja evo šabačkih socijalista u susret Suboti? U susret Suboti, pa evo, iskreno se nadam da opcija, mi smo na ovim izborima podržali gospodina Zelenovića i tu kompletnu grupaciju za naš Šabac. I deo naše politike u ovih 6 godina mi sarađujemo od 2014. do danas
sarađujemo, ta saradnja je plodotvorna, mnogo toga iz našeg programa je i realizovano, i ubačeno, i prihvaćeno od gospodina Zelenovića i prve i našeg koalicionog partnera koji je najjači i koji vodi sve poslove. Uradili smo mnogo toga i nadam se da građani to treba i da vide. Na svakom koraku je neki posao, neki rad. Rezultati su evidentni u svim oblastima. Nagrade su dobijane u svim oblastima. Ta republička vlast i vlada ne vodi u svoje opštine i svoje gradove da predstavi Evropi i svetu, da predstavi dostignuće što je urađeno, već dovodi u Šabac kad im treba za ponos. Tako da očekujem da naši građani daju poverenje listi broj 3 za naš Šabac. I pozivam, ovom prilikom bih pozvao sve predstavnike Socijalističke partije i bivše i sadašnje i sve levičare, bih pozvao da glasaju za naš Šabac, za budućnost naše dece, za bolji život, za bolji rad. Mislim da je Šabac jedan od najperspektivnijih gradova u Srbiji, a ako hoćete i u Evropi, hvatamo korak sa Evropom i ne možemo se postiditi ničega što je ovde urađeno. Mislim da treba da nastavimo kontinuitet toga rada i da dovršimo poslove koje smo započeli. Privreda nam dobro stoji. Da ne stoji dobro, mi ne bi mogli da ispratimo sva ova događanja i u okviru kulture, i u okviru sporta, i u okviru socijalnih davanja. Znači, idemo korak ispred svih. Lista SPS-a 21. juna nije prešla cenzus. Ovih dana potpredsednik SPS-a, gospodin Đorđe Milićević, pozvao je sve članove, simpatizere, glasače, građane Šapca da podrže listu Srpske napredne stranke. Znači li to da je unapred odreklo se da Socijalistička partija Srbije pokuša da dođe do bar nekog odborničkog mesta u Skupštini grada, a ako ga ne bude, to bi bilo po prvi put? Tako je. Pa upravo to što je gospodin Milićević podržao, žele da podrže. Čini mi se da oni ovog puta, znači imate listu, znači legalnu listu, imate izbornu ponuđenu građanima, biste to mogli da urade, oni su mogli to da urade pre izbora, pre 21. poštujući rokove i da se dogovore i tada da je podrže. Legalni predstavnik za gradonačelnika, kandidat, sve je postojalo. A vi kada ste ušli u ovaj deo procesa, da sada pozivate socijaliste da glasaju za Srpsku naprednu stranku, oni su pokazali ovo malo pre što sam izlagao, pokazali su upravo da služe i da su marionete Srpske napredne stranke i da žele da se dodvore vlasti gore, da ih prihvati u vladu, i oni su zadovoljni time da dobiju skupštinsku neku jedno potpredsedničko mesto i tako neku funkciju. Eto, zato treba 1500 glasova. Ja mislim da nije mnogo, oko 200 glasova, koliko je meni poznato, treba Socijalističkoj partiji ovde da pređe cenzus. I ako Socijalistička partija u Šapcu nije u stanju da pređe, da skupi 200 glasova i da pređe cenzus, možda neće biti takva izlaznost. Pa i sa postojećim brojem glasova može da pređe cenzus i da bude parlamentarna i da ima najmanje dva odbornika u šabačkom parlamentu. Ja ne mogu da verujem da je vrh stranke sebi dozvolio ovo da se desi, takva jedan poziv, jedan apel levičarima i građanima Šapca. I mislim, naprotiv, da sad građani da su ogolili sebe, da građani sada vide jasno i zbog čega sam ja izbačen, i zbog čega smo mi snosili sankcije, i zbog čega Socijalistička partija u Šapcu, znači, lično je rukovodstvo učestvalo u urušavanju gradskog odbora Socijalističke partije u Šapcu. Iz kojih razloga oni to znaju? Razumete?
Znači, mi nismo hteli da služimo, mi se nismo dogovorili, vi ste videli, da mi smo bili u vladi, ja sam bio poslanik u Republičkom parlamentu od 2008. do 2012. godine, učestvovao sam jer sam bio tad član predsjedništva stranke, učestvovao sam u formiranju vlade u dogovorima sa rukovodstvom Demokratske stranke i nismo napravili vlast ovde u lokalu. Nismo napravili vlast iz tog razloga što na nivou Srbije je bilo dogovoreno, znači na nivou Srbije je bilo dogovoreno gradonačelnik DS, predsjednik Skupštine SPS. To ovde nije moglo da se dogodi i nismo ni bili u vlast. Ovde sada, znači, nismo mogli da plasiramo naš program, nismo mogli, kad smo seli i dogovorili se 2014. oko naših programa i sa pred kraj mandata gospodina Miloševića, o gospodinu Zelenoviću ću joj pričam, znači istog trenutka kad smo seli oko svega smo se dogovorili i bezrezervno se to sprovodi na terenu i po mesnim zajednicama i u samom gradu i vidite vi to i vide ljudi koji učestvuju u tom radu, znači nemam jednu reč primedbe, to je funkcionisalo zaista besprekorno. Znači, mora vas neko uvažiti. Ne možete da slugeranski služite non stop, da služite kao krpa i da od toga da urušite stranku na nivou Srbije. Sutra će se desiti, na primjer, da svako ode svojim putem i ostanete u opoziciji jednog dana. Ja pričam zato što sam dugo godina ovde u lokalu, bio 14 godina, bio u opoziciji. I iz tog razloga pričam. Ali sam bio prava opozicija, bio sam opozicija koja je s pravom davala kritike, argumentovano. Neke od tih argumenta i tih programa su i tadašnja vlast, a mi opozicija prihvatale i sprovodile u delo i završavale određeni deo posla. Ja sam bio ponosan i na to, iako sam bio opozicionar. Hoću da kažem, doći ćemo u poziciju kada budemo trebali da stvarno budemo levičari, kad dođemo u opoziciju, tada nećemo imati kome da budemo. Odnosno, sada aktuelna socijalistička partija neće imati koga da brani. Zato smo mi osnovali pokret ovde u našem gradu i bar da amortizujemo te udarce i privredne i svake druge i socijalne, da amortizujemo i da kroz funkcionisanje vlasti pomognemo narodu i nekim ljudima. Neka kaže predstavnik socijalističke partije za ovih 20 godina, da li su nekoga oni vratili na posao? Neka kažu gde imaju sindikate i uticaje sindikata u nekoj firmi, da su negde nešto pomerili, nekog odbranili koji je isteran s posla. Mi smo to ovde uradili, u više navrata. Ne bih ja to sad i nije momenat da nabrajam, jer zato mi služimo i zato mi se bavimo ovim, zato smo osnovali pokret Šabački socijalisti, pošto je tad bio rukovodilac iz Beograda, sad je rukovodilac iz Valjeva, Šabački socijalisti, izvorni socijalizam, izvorni izvori socijalističke partije su u Šabačkim socijalistima. I sve socijaliste pozivam, znači ne samo iz Šapca, iz celog okruga, tu sam ja, tu treba da sednemo, da se dogovorimo i da delujemo na nivou celog okruga i Šapca i celog okruga, a to ćemo uraditi posle svih ovih izbora kada prođu. Mi ćemo se izorganizovati i ovaj pokret ćemo ojačati i branit će on će biti ono što treba da bude levičarska partija, to će biti ovaj pokret. A socijalistička partija, ona će se boriti samo za vlast i bit će u vlasti dok bude nekom trebala. Onog trenutka kad ne bude trebala, otići u istoriju. Eto, upravo molba za kratak komentar. Pitanje, tačnije uzgredni komentar našeg starijeg jednog sugrađana, naravno pripadnika SPS-a, povukao se, ali usputni komentar u jednom razgovoru bio je: čini mu se da se izgubila ta pripadnost bilo kojoj partiji iz ubeđenosti u program te partije. Iza svega stoji interes i borba za korist. I to je po njemu nametnula upravo trenutno vladajuća stranka na državnom nivou. Da, da. Zadnjih 8 godina to je
prisutno u našoj državi. Znači, nema ni jednih izbora. Izbori u mesnoj zajednici, da treba pustimo građane da se oni biraju između sebe i izaberu ko će da ih predstavlja, ko će da radi. Predsjednik mesne zajednice i odbor mesne zajednice, nije on tamo nikakva vlast, on je sluga građana, sprovodi određene stvari. Aktuelna republička vlast, ona neće da dozvoli ni ti izbori da prođu kako se održe, koga kandiduje, kako piše u programu tamo, kako se sprovode. Da to bude domaćin u selu. Tako je, da oni, da 5 građana, 10 građana kandiduju neko koga oni žele bez partijskih uticaja i da se izbori tamo sprovedu, da bude neki čovjek koji nije predstavnik ni jedne političke opcije. Hoće da radi za svoje selo. Nažalost, u ovih 8 zadnjih godina to je sve obesmišljeno i kada vi dođete sada da radite, da budu izbori u mesnoj zajednici, pa to vam se zgadi, da odete da pitate bilo kog građanina, neke najobičnije mesne, najmanje mesne zajednice, reći će vam sve najružnije o izborima. Od lokalnih, od mesne zajednice, izbore za predstavnike mesne zajednice, preko lokalnih do republičkih. Vi nemate, i dokle god bude tako bilo, naše društvo ne može da ide napred. Dok vi imate glas za flašu piva, dok imate glas za paklu cigara, dok imate glas za paketić da imaju 3-4 beznačajne stvari u tom paketiću, i to rade predstavnici političke partije, najjače političke partije u državi, rade preko kriminalaca, Ne radi se preko organizacije. Imaju organizacije državne. Vi ako ste vlast i želite da pomognete takve građane, znate da su vam u lošem stanju materijalno i sve, želite da ih pomognete, pa imate Centar za socijalni rad, imate Crveni krst, imate organizacije, imate gospođe Ruže, predstavništvo, pa preko njih realizujte te socijalne programe. Može, znači ima se načina kako to da se realizuje. Međutim, ne. Ja moram da dođem do vas i da vam to predam ili da vam kupim paklo cigara ili da vam kupim flašu piva ili da vam dam 1000 dinara da bi vi glasali za mene. To društvo ne može da ide napred. Nažalost, to je tako. Evo, na samom kraju smo našeg druženja. Još jednom da kažemo poruku šabačkih socijalista. Poruka šabačkih socijalista našim građanima da trebaju da izađu na izbore 5. u subotu, da glasaju Šabac je naš, da glasaju listu Šabac je naš pod rednim brojem 3. Pozivam sve socijaliste i bivše i sadašnje i sve levičare i sve građane da glasaju za budućnost naše dece. To ova lista će da omogući da sprovede u delo, da nastavi kontinuitet i da nam da podršku da i dalje to radimo i da Šabac bude jedan od najboljih evropskih gradova. A poštovani gledaoci, bila je ovo još jedna specijalna emisija televizije Šabac. A naš i vaš gost bio je gospodin Zoran Bortić, lider pokreta Šabački socijalisti.